pa evo, zadnji dan, osmi dan, ovaj Pirot i publika Pirotska ima priliku da vidi 8 predstava iz dana u dan. Ono što je bilo u prošlogodišnjoj produkciji najkvalitetnije je bilo na našoj sceni. Ono što mogu da kažem sad na kraju festivala, da smo se mi i kao pozorište i kao grad potrudili da budemo maksimalno dobri domaćini, što mislim da smo to i opravdali. Bilo nam je prvo zadovoljstvo da smo organizatori ovog osmog jubileja, što se tiče Pirota 53. uopšte. Što se nas tiče iz pozorišta, mi smo se stvarno svojski potrudili da to i organizacijalno iznesemo, da odigramo i našu predstavu. Tako da, eto, zadnji dan ja sam stvarno prezadovoljan kako je sve to funkcionisalo svih ovih dana, bez ikakvih problema. 3 nagrade od ovih desetak nije to malo za naše pozorište, s obzirom mi smo znali kako imamo predstavu, ali stvarno smo prezadovoljni. Što se tiče sami tih nagrada, nije što su im bili domaći, mislim, bili to žiri je dosta i sa seko i čak i neka pozorišta jače od nas u smislu proječanog stanja, ali to ono potvrđuje da smo stvarno negde na pravom putu, da mi stvarno pratimo te savremene pozorišne tendencije, tako da mislim da i do sada što smo radili da nismo nešto mnogo pogrešili i da možda i budući idemo neko u tom pravcu. Naravno, zadovoljstvo ne samo moje, nego i celo kolektiva da, eto, 3 nagrade, prošle godine su bile preprošle, a ovo nam je stvarno baš leglo kako bi trebalo.